Izvinim što sam se prekinuo video, slučajno sam pritisnuo. Samo da namestimo... A da. I evo nas ponovo srpski gameplay. Sada ćemo igrati FIFA 16 Ultimate Team. Mi smo Barcelona. Samo da smo počeli da igramo. Ovo 50 tako uvek mora da bude. To nisam ja ništa, samo što sam počeo da igram. Je sada evo out. Koji je ovo Marcelo do Neymara. Neymar jak šut, ali ništa, odbila se lopta u štoper protivničkog tima. I sada evo kontra napada, da li će nešto biti? Kontra napada. I da evo kontranapad za nas. Cristiano Ronaldo, ali ništa. Inače meni je omiljen igrač Messi. I omiljen tim je Barcelona. Ajde Fabregas, udri. Možemo da napravimo, u stvari nećemo napraviti izmene, nikakve. Messi. Je, ova se sad na jutro nisam išla s njom. Šta da je? Odlično. A ne, ovo je Messi, ne znam. I tako je Messi, ono je bio Čes Fabregas 100%. Ovo je Messi, tako je bre. Jes, to je bio Fabregas. Nisam vidio. 2-1 za srpski gameplay. Ajde, ko je ovo? Ja mislim da je ovo Čes Fabregas. Kod njih, kod mene Messi. Ajde. Brže. Odbi to, ne. A što mrzim tako kad igraju smorno. Evo da ga Neymar. Gdje je Ronaldo? A nije tu. Idemo, brzonogi Neymar. Opa. I Messi to rešava. Za 3-1. Odlično. Dobro i... Pokušajem da damo još jedan gol. 80 minut je, sad imamo još 10 minuta. Ako uspijemo da damo još jedan gol, dobro je. Posle idemo da otvorimo one velkome pack ako dobijemo. Ajde. Idemo brže. Što sad baguje tako? Opre nije, ne znam. Nema veze. Ajmo Neymar. Bravo. Nije offside. Bravo. Sad Messi. I to, dali smo još jedan gol. 88. minut. Messi, hat-trick. Odlično. I sada to je kraj. Neka 87. minut. A valjda će, ako uzmemo loptu, nećemo uspjeti. Ovo je rešao što sprema strašno. Ajde brže. Neymar. A što tako baguje? Kod mene, ne znam. Nije mi slab internet. Baš baguje. Ne znam, valjda je nešto do servera. Ili ću ja namestim internet, ne znam, vidit ću u sljedećem videu. Ja sam nov na YouTube-u, pre sam isto snimio isto jedno nešto FIFA 16. I to je to, evo gotova je utakmica. 4-1. 4-1, sve je dao Messi, odlično. Ne može bolje. I sada... Nećemo, mi ćemo odmah da odemo na Facebook, da radimo Transfer Market, evo oni plugin. Tako ne radi Transfer Market, to znate i sami naravno. A to je meni skroz glupo kad ne radi Transfer Market. Okej. Ajde, šta je sad? Evo ga, connecting.
I evo ga, srpski gameplay. To je to, sad vam radi Transfer Market. Imam naš welcome pack. I sada možemo da uzmemo ovo. Redeem now. Redeem. Ok. Radit ćemo i player exchange. Samo malo. Imamo ovaj welcome pack. Imamo i gold pack. To. Otvorit ćemo ga na kraju. I ako bude ono trouble, ne untrouble, ako može da se prodaje, onda ćemo da se menjamo. Ovo ćemo quick sell, ne treba mi. Otvaramo welcome pack. Ajde. Dobro, ovo je retki. Sve ćemo to u klub. I otvaramo gold pack. Dobro, ovo ne može znači da se menjamo. Ovo možemo sve lepo u tim da stavimo. Biće odlično. Samo malo. Ajde. Transfers. Don't test me again. Posle, u stvari sad ne možemo. Samo da vidimo. Šta je ovo? Aha, ovo nam kao pokaže kako da se menjamo, šta to znači. Dobro, samo da vidimo. Ajde da stavimo prvih 10. Ajde. Select to gold. Da izvadimo neke. Ovog ćemo da izvadimo. To je to. I sada idemo exchange. Ma panda udar, lele, kamaljerenu. Ok. Molim te. Ne, nećemo ga uzeti. Idemo try again. Daj nešto bolje. Dobro, bolji je De Jong. To je već bolje. Sad da ga uzmemo iz shopa. Story Allen klub. Ajde. Back. I da uđemo opet. Player exchange. Ajde. Evo ga. Daćemo De Jonga. Daćemo njega. I to je to. Ajde, molim te daj nešto dobro, ne to. Ajde. Herrera. Čekajte. Da uzmemo ćemo iz shopa. Ajde. Tako. Filter da nađe tog igrača. Ajde. Confirm. Šta? Evo ga. Daćemo Herreru. I daćemo ovog. I sada exchange. Ajde. Ne, nećemo ga uzeti. Ajde nešto bolje. Daj, sve 75. Ovo je brzo, 81 pace. Dobro, uglavnom to je to. Sada ćemo samo vidjeti naš tim. Ostavit ću ove igrače na sljedeću epizodu. Samo da vidimo naš tim.
Možemo da ubacimo u sljedećoj epizodi i one igrače. Sad da vidimo koga smo sve imamo. Ajde. Dobro, sad ćemo da vidimo koga smo mi to. Da li imamo neke... Tu je Rafinha. Dobre. Dobro, to je to što se tiče ove epizode. Vidimo se u sljedećoj. Ćao.